Йоу, бойс! Сте добре? Evo, samo malo da se promijenim. Pozdrav, pozdrav. Samo da si stavim još chat ovdje sa strane. Ugasit ću ovdje muziku. Dosta muzike dok ste me čekali. Samo malo da si stavim chataru sa strane. Učesnici, prikaži chat u novom prozoru. Može, prodano. Ovdje. I ovdje nek bude. Pozdrav, pozdrav ljudi. Moram još i objaviti sam malo da stavim, da me vidite isto gameplay, evo tu ću staviti gameplay. Bok ljudi, pozdrav svima. Nadam se da ste dobro. Samo da stavim da smo live-ara i da ovdje napunim se. Watching VR. Nemoj me kladu, možemo te ovo gledati u VR-u. Ne. Samo da ovo share-am ljudi i onda možemo krenuti. Instagram. Evo nas ekipa na live-u, dođite kod Vajčarka, ovo je moje ime i onda idemo s kodove sa vama, tu je već ekipica, mole spreman, GG guys, let's go! Samo malo, friend request, evo već smo dobili friend request, budem vas dodo, samo mi dajte sekundu, evo da stavim Fortnite muziku da vam ne bude dosadno, ajde. To, swipe up. Samo swipe up, swipe. Ne, White Shark sam malo, White Shark. Ili ne znam da li znate da White Shark ima svoje ove gifiće. Samo malo White Shark. Official stream, može i ovo. Ovako, i moram ih tagat tako da mogu objaviti, samo sekundu. Kako to ide, mencione, White Shark, evo ga. Evo, to je to. Ok, znači ljudi, poanta je ovako. Ček se malo. Ovako ćemo bolje. Znači sljedeća je poanta, igrat ćemo skvodove s vama, igrat ćemo tako da, igrat ćemo tako, dodat ću vas, ovi sad koji su me dodali, ko me sad dodao rano ti poljubim, kompot, to sam vidio, accept, ko me još dodao, daj mi napišite vaše tu ime. Jel će streamat ladder neke naredne dane? Da, ići će sad ladder kod mene skoro svaki dan. Samo malo, ko me još dodao? Dodao me dva ili tri čovjeka su me dodao. Mole, možeš to 6600, mogu da, ja Tony191, thanks Tony. Ok, ti ćeš igrat, znači igrat ću sa vama, ono, 1-2 gamea i to je to ljudi. I to je to onda. Damba, evo ga, ajde ovako, Tony je online. Samo malo, invite to party. I samo da ja s Tonijem pričam, gdje sam ja to, ne, to se ide ovdje. Ako ste loši igrači, ljudi, banana je. Tony, nećujem te. Možda te nećujem, voice chat on, push to talk, microphone, ovo, push to talk, off, ajmo ovako. Tony, ali me čuješ? Čuješ me sad, Tony, ali ja tebe nećujem. Čujem. Super, odlično, može. Ko nam još, slobodno me edite i onda igrat ćemo jednu, ako ne bude u redu, jer to nije se dobar igrač?
Jesam. Dobro, drago mi je. Evo Damba, moram Dambu zvat, samo malo Damba. Invite u party. Ovdje da, još jedan nam treba. Jel će snimat PUBG? Streamat ću ga, neću ga snimat. Kompot na ringli, e da, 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 i kompot, bravo, bravo, dečki, kompot, evo ga ljudi. Ajmo vas troje, onda Baljak tryharder i sljedeći. Duos, sorry, sorry, ovdje sam stavio squad, duos, evo ga, evo ga. I sam isključio da je u pozdini ovaj stream. Isuse, ko je to bu? Damba, isuse bolj, moraš ti metu, sorry. Ne, nije Damba. Toni? Toni? Nešto vam se jako čuje, ovaj, okej, okay, ajmo. Ugasio sam stream. Dobro, dobro, thanks man. Ja isto. Ste dobro, dečki? Jesu. Da. Ćete me kerijat malo. A moram. Ajmo 1, 2, 3, možda game-a. I onda ćemo ovaj. Šta ti kažete, stream neće se jako dobar lik. Dobar dečki. Platio sam u pivu. Ali nije brže popio od mene. E, ovdje meni piše won't fill mixed inputs. Valjda nam neće ovaj... Ma oće, oće, to sam znači da igra na joj. Super, super, super. Rasturit ćete, nadam se. Dobro, bude me ekipa krijela i onda ćemo igrat, nemojte mi još slati requesta. Kad vam kaže da mi šaljite requestove, onda mi šaljite, može. Jer nećemo se onda, neću znat kom treba dodati. E, game, part, ovako. Okay. E, to imam ja. Gdje idemo, dječi? Hoćete negdje dalje ili bliže? Meni je to jedno, ja mogu ti još. Pravi storm puše, isto se vođu, ja. Kaj će nova epizod sve šta? Mislim da ti sutra treba. Sutra kako se hvati. Kod Noa, to mora zapisati. Noa, daj mi kad sjeti. Nemojte mi sad slat requestu jer neću vas onda dodat, neću stići koji. Ajmo, gdje ćemo je? Ajmo u Pleasant. Pleasant? A koji dio točno? Bilo koji, Ma nemoj zagovarati, daj idemo negdje zajedno, ajmo gore, ajmo gore. Ajmo, možda. Tu i vas dvojica tu, znači ovo tu idemo kopirati. Može. Stiša malo igrati. Koji će? Ravno ti pojem, ček sam ovo. Ček, moram stišiti igru. Evo ga. Sad će mora, možda biti pre... Evo ovak ću. Koliko H će lader, nemam pojma ono, to kad upalim stream upalim ga koji išu. Ali sutra bude, nevrijeme je bilo užasno kod nas, ne znam kako je od vas bilo. Znači proljeve je bio vani. A mogu ja igrat, možete svi da. Lovo šta se ti znači. Nisam trebao ovdje, sad zaboravio sam. Znači igram solo uvijek i sad igram skvode. I dečkima ne dajem ovdje. A, bez veze. Evo ti mini. Ja imam minija, 3. Ako neko treba. Meni treba. Dobro. Imaš li tu pušku? Nema, nema. Evo ti imam ti ovo. Da, nemojte mi slat requestu još. Možda sam trebao to maknut. Znači to neće znat ko sam. Evo ti, odi mini, dođi vam. Jel neko lenda sa nama, by the way? Da. Nisam ih vidio. Ja sam vidio. Okej. Okay. Ja nemam sačma, ako nađem ti negdje pa kolete. Našao, našao, našao. U ovu kuću je jedan lendo. Našao sačmu. Ovako ćemo, šta ćemo. Aha, u toj kući lik, a? Tamo je lendo. Okay. A, vidim ih, na 114. Roka je se s nekim, ajmo. Da, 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 ajmo, da, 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 da,
40, 80, a lik je ono 9, ima 9 healtha. Tamo je. Nema klada da ga neko ubio. Dobro, nije. U, bomba. Jesi ga noko, nisi? A, okej, okay, bježi. Gle ovog dolje. 40, Vajtan. Idemo na njih. Da, da. Eno lik se penje gore. Da, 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 vidim. Slušaj. Hvala na sabu. Evo onaj što je bježao. Rano ti. Lokan. Nice, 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 nice. Ne znam di je ovaj otišao lik, ja mislim da se popeo gore na ovaj. Ne ovaj moj. Da, da, gore, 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 ja mislim. What the heck, man? Je li gore? Nemam pojma, ne znam. Ovdje nije koliko vidim. Ne. Možda je otišao na dron. Negdje, a oba dvojica su bila vajta na ono. Dobro, nema veze, koga šiš. Lig. Čujem ga. Lig. Koji broj? Evo ga ispod. Da, da. Nokan. Nice, man. E, mogu ja. Evo medkit, evo medkit. E. Jel trebate ovaj, imam potova? Evo, tri pota. Ja, ja. Malo. Medkit. Mogu li ja poslije te runde? Budemo vidjeli ko će, samo moram vas dodati, pa ću vas brisat. Moram vas brisat isto vremena. Da ne dobim provoljevi. Ako vinamo, igramo još? Ma ne, igrat ćemo još definitivno jedan, bez briga. Win or lose, ono. Ja još imam, ja... Reci, reci. Hvala, milje sam sabo. Može. U, ima gljiva, nice. Gle, kretena. To vi pucate ili? Ne. Ko ima snajper? Nemam pojma. Kompot, ili nije to iza tebe negdje bilo? A ne, ne, to je u ovom... Ovdje, ovdje su. Da, da, da. Da, da, da. Vidim ga iza drveta. Nopak iza stavba. Nice, nice. Oh. E, nokani, dvojica nokana. What? Ja. Ne. Dobija 23, plavo. Zašto neće gradit? Nemoguće. A, jako je low, jako je low. Može 60, 70. He's dead. Oh. What? Ovo je neki... Ne. Bravo. Bravo. Banana. Ne. Svi smo izgorili. Ovo je neki bog te. Ne, loši igrač, ali fakat smo ono ko banane. Ništa, idemo još jednom. E, sad vam mogu ovaj, odgovarat na vaše pitanja. Nemojte mi još dodavati poslije ovog, ok, Nuki ovdje vidim da je dodao. Nemojte još dodavati, nego poslije ovog, onda ćemo promijeniti ekipu. Tako da igramo ono, sa vam reći sa svake. Pozdrav, ovaj, pozdrav ljudi. Može Keri,
Pa okej, pa daj mi se javi ovaj, ne znam jesi vidio kad se te ubio onaj dan, nisam znao uopće da sto ti, ali gledao sam cijeli meč prije toga, ubio sam tri lika, bio sam lov, pa si mi sjeo, točno sam te čekao lijepo da popiješ ovaj pot, umro sam od smijeha kad sam vidio da sto ti. Mole, jesi ikad igrao Minecraft? Nisam, niti mislim igrat nikad. Kad ćete jer live? Pa bude, sigurno bude. Jel ćeš kupit pas u Clashu? Da, definitivno uzijem u Clashu. Sutra ću napraviti video o tome. Pavke Kiri, da. Ja, znaš što mi je stalno... Jel mi je to po defaultu stavljeno? Default channel, a okej, okay, zašto pa ovo sam mijenio neki dan? Ne znam Pavke, jel bolje da si stavi settings na ovaj? Da si stavim full HD ili da ostavim na 2K? Ore, nemam pojma. Kad igru GTA, GTA 5 sam, obe dvije igrice sam igrao, ali nisam nikad završio. Šta god, samo full screen, a meni to nije, znaš zašto mi nije full screen? Mislim, Windows mi je, zato što imam ono tri ekrana, pa onda mi je malo... Di ćemo? Junk, može. Jeste to vi stavili, Junk? Jeste, da. Ma čujete? Čujete me, da. Days Gone, neće više Days Gone, ali davat ću, napravit ću giveaway za PlayStation VR. Molim nek igra Pavko s tom, bude igra Pavko. Nije se javio do sad kuće, a lijepo sam ga pitao, Pavke daj kad ćemo igrati, jedan carry da mi reši. Ne mogu ga dodati, by the way. Nismo sami, da. Dobro. Ja ovdje baš ne znam layout. Oni su vendoli na planinu. Okej. Okay. A nisu. Fuck. Nemam pušku. What the... Nokan jedan. Hop, neko sleđa. South. Bro. Ja tebe nekad vidim u zdravljaku u Slasićane. Pa Danilo, javi se, rano ti poljubi me. Hvati mi će vape, ali ja tebi budem. Thanks, man. Nice. Koja ti je omiljena igrica? Jesmo ih sve pobili. Pobaljali ste. Ma daj, uzmi ti se to. Ja mogu bez toga valjda. Uko sad sami, ja mislim da je. Vrijeme da. E malo, evo dvije bandaže. E imam stare. Imam. Sad sam htio reći stare okay. I stari u isto vrijeme, ali dobro. Ima tko mini metakom? Nice. Evo, ovaj layout uopće nemam pojma, znam da je gore negdje često. Nekad sam te dan vidio na prljavcima, pa to je bilo davno. Evo. Javi se Stine, šta se sramiš. Nije zlato sve što si ja. Znači mali ili velike, ma može burek, može stari, može. Da burek je fin. Najveća oprema za PC, definitivno. Pa odlično, meni je ono, solidna. Za ono, value dobiš do jaja. Okej, okay, ovo ćemo ovak, staj, ovo ne treba uzeti. Ima tko metaka za SMG, imam nula. Imam nešto, ne, ali ne znam koliko. Ali ne znam koliko. Imam barem netko 20, da pucam ima dvoguna. Ima. Ja. Evo ti vamo, čak splešaj, pa se vi splešajte svi. Kome triba u meci? Meni. Evo ti ovo. Šta, ovdje, znači ovo je... Mislim da prvi put ovoj sezoni da je ovdje Lena.
Di? Evo, Toni će uzat, pa nek vas on. Ajde, Toni, reši to. Ajde, dođite. Čekaj sam da ovo... Molim se, može kupiti dobar kom sa jakim procesorom ispod 4. Aaaa, sa jakim procesorom baš i ne. Di smo? Ajmo svi tu. Šagni. E, ali imate ovaj shotgun shells, man? Mogu ti tri dat. Ne. A dobro, nema, nema onda. Imam pet, imam pet, dobro. Dobar sam, ajde. Ja imam nula. I nema. Ja imate shotgun. Dobro. Ja mislim o Fisherman, odličan. Ja nemam shotgun. OP. Koja je bila prva igrica koju sam igrao? Faz, nemam pojma, to je jako teško pitanje. Davno sam igrao ono. Možda Mortal Kombat ili tako nešto. Davno, davno. Još je to bila... Ne, nije Mortal Kombat sigurno. Možda Mario. Na Sega ili tako nešto. Ili Nintendo je to bio, ne Sega, Nintendo. Gdje idemo, dečki? Aha, idemo tamo. Ili idemo na ovaj... Aha, vi ubijete ovaj, ja idem na Hunte da vidim šta ima tamo. Meni prvo Mario i CS, u CS nikad nisam igrao. Nisam imao komp, to je prvo stvar. A u igronicama je bio PlayStation. Dobro, ono, banana, nikad nismo imali igronice sa kompjuterima ovdje u kutini. Dok nije došao White Shark. Evo ovaj, ovog ne kužim. A ne, ovo je revolver. Ovo je revolver. Ne znam sad što sam maknuo iz Forta, tek sam došao s mora, nisam, evo danas sam upalio Fort, igrao jedan game i isključio. Pa sam igrao malo PUBG-a. Gdje sam vidio šta su na njemu promijenili. A, ovo ćemo uzeti. Vidio sam paku to kill sa ovim... Kako se zove, s tim bombicama. Pa ovdje je uvijek. Jel imaš sad ovih metaka za SMG? Imam. Ma imam i za shotgun ako me prijavio. Evo, ja isto imam za shotgun. E, ja imam za shotgun jedan. Metak. Ja imam nula. Ja imam devet. Ma evo vam 16, pa vas dvojica podijeli. Sad ne znam koliko sam, da, 10. Vi podijeli. Da. Mole, dođi na chat splash. Evo ga. Di smo? Tu, a? Može, može. O, dobro nam je zona, evo. Mislim da se komp za 4K može kupiti bez monitora, dobar, solidan, ajmo reći solidan, ali ne baš ono... Mislim sad dolazi PUBG Lite tak da će svi uživati u tome, to je sigurno. To se sad čeka. Meni ostavi. Koliko imaš ti granata, by the way? A? Damba, koliko imaš granata? Ja isto, dobro, dobro, ostavi, ostavi. Ostavi si, pa idemo rock. Budemo ih otrovali. Vidio si šta je Messi dobio crveni protiv Chila? Nisam vidio, ali čuo sam. Zvizno je glavom lika. E sad, koliko ga je zvizno, nemam pojma. Headbutted, kako kažu. Ovo mogu sam dolje. Opet to je. Oh, nice. Zona. A ne, dobro. Pa tu nam je drop. Taman na ovo. Ajmo, ćemo prema Pleasantu. Može. Ovo smeće. Idem na drop samo. Može. Inače ne pušten crveni, okej. Okay. Chilanes ga prvi napao. Da, ali ne smiješ ti uzvratit kojiš, ono, to je mala banana. A rano ti poljom ovo tek pada, je. Samo ovo. Evo ovdje pomoć od drugu. Gdje je mentra? Ali ne, čuo sam da ga je zvizno glavom u glavu, jel?
PC, hashtag, a nemate ovdje moj PC. Uzmite se ljudi kaj trebate, imate ove smeće, kak se zove. Trebaš li metaka? Ne, imam ja. Aha, vi ste otišli. Aj niš, onda ću ja uzeti to. Molo, evo ti ovdje granate. Ne, ne, promijenio sam. Promijenio sam. Aha, dobro. Kako drago ću ostati samo doktor moj. Ace. Uzmi se, uzmi. A, gore je još jedan čest, jebate. Gle. Moramo uzmano. Već, a? 53 sekund, ma dobro. Signam. A dobro, možemo malo. Lik! Oh, shit. Dobio 105. Bravo. Ispred mene cijeli sklad. Bravo. A još jedno. Ispred mene, točno. Dobio 110, jedan. Nice. Ne, pazite storm. Ne. Čije storm? Njihov, ali sve jedno ti dila. Da, znam. Nokan jedan. Bravo. Nokan jedan. Bravo. Mrtvi su, ja. Ne vjerujem. Ja nisam dobio kill. Nisu. Ne, ja su. Aaaa, mrtac. Pivam se. Eto je to. Daj, bravo. Ide nam novi likovi. Uzmite kaši svoj možete. Dobro, dobro. Nemoj se srati. What? Lik je sam. Ne, nije, dvojci su. Dvojica. Da. Trepo me, još je tu jedan lik. I heala ga sad, shit. Sad, pazi, trepi. Trebno ti neko me zove sad, sorry. Ajde, molim vas, nemajte sad zvati. Hvala. Malo ljudi. Vibrira cijeli stol. Nego su se samo odgorivali prstima. Okej, okay. Ja sam vidio, članak je bio da ga je Messi roknuo glavu. Znači ovo su najžešće nubare ikada. Leđa. A ne. Ništa reći. Ništa reći drugi put. Da. Hvala na gejmu. Hvala. Pa onda kad budete, a kad budem opet streamao, ako neće Pavke, kad je noob, onda ovaj mene možete kirjeti. Ajde, čujemo se. Ajde, živjete, pozdrav, bok. Vidimo se. Ok, ajmo sad vidjeti ko je sljedeći. Opa, Pavke, opa, mrki. Ok, dobro. Samo da vidimo, 3 others, Pauk is now my friend, znači to ovo mi je najljepši dan u životu. Friend request, RDC, dobro, Lexi for life, ajmo Lexi for life da vas vidim. RDC, je Lexi for life, invite. Invite, kompot, morate maknut, ne to, nego kompot, remove friend. Kompot. Pozdrav, bok! Jesi spremni? Ja, spremam. Odlično, sam malo da maknem ove dečke koje su igrali sad s nama. Baljak try harder, je on igrao? Baljak, jesi ti igrao s nama? Ma ne, on nije. Evo Marijanke, ajde Marijanke, ti da tebe vidim. Isu, šta je ovo? Ovo nisam vidio, ovaj skin. Šta je ovaj, Demogorgon? Da, otkud to? To je sad nešto ili? Pa to je bilo jučer u shopu za Stranger Things. Aha. A ja gledam pa. Pa gledaj, znaš šta, nema mi sad spoilat
Če, kog sam ja zvao? Na zadnjoj epizodi sam. Kog sam ja zvao? Ma ja nisam sve pogledao. I na jedno. Na treći četvrtoj. Na pol. Jel dobra? Opa, neki novi kut face game, slušaj ovog panja. Koliko skins imaš? Imam jako puno skin, ovo mi je najdraže. Hvala na sabu Clash of Gamer. Jesmo spremni? Aha, ovo je cross platforma, okej. Okay. Evo, to, znači ja vam uopće ne gledam te skinove, šta sam dobio, šta nisam, ono. Is. Mole, yo. Mole, znaš onaj ko je komentirao da te vidio na prljačima? To ti, a? Do. Ma ne veze, jesi iz Kutine, ili? Da, da. Ne veze, aj tebi ću ostati onda. Kak si, Lexi for life, aj tebi ću ostati kao prijatelj. Je, znaš dobro igra? Pa solidno. Nije ono da baš svetam try hardom da sam nešto najbolji. Da, da, nija isto. Nija isto. Da treba te li mogu. Ko nam još igra? Marijanke? E. Kaj ima? A gdje je gospodin? Čekaj, četvora. Evo ga. Erdc. Erdc. Jesi tu? Tuš. E. Jas. A šta je s imenom bilo? Nije ti se dalo dati imene? Nije, nego sam pobio PlayStation Plus, pa mi se automatski stalo ti, ne znam. Aaaa, okej, okay, okej, okay. Bez veze. Lukaš, nemam da vratim. Možeš li mi giftat jednom? A šta da ti giftam, skin? Ma mogu ti dati skin, pa meni nije problem za skin. Tako. Veliki pozdrav za Voletovu stolicu, evo Čola nas javio, čovjek koji je dobio kvačicu nedavno. Pri koliko Čola jedna? Ima desetak dana je. A gdje ćemo, dečki? Ne. Gdje bi vi išli? Gdje bi ti? Ti si host. Ajmo negdje dalje, tak da možemo ono... Ajde, snabi. Ajde, ajde. Ajmo snabi, snabi. Malo dalje, ali nema veze. Tak se... Idemo dalje. Idemo daleko, skroz, pa ono malo da chillamo. Aj, mene prihvati, zovem Sub to Zip. Dobro, budem. Zato sam rekao, nemojte me sad dodat, nego dodajte me kad je ono, dva gema odigram, pa onda ćemo novi game. Ajmo svi like za Moletovu stolicu. Svi dobili stolice, osim Moleta, jebote, ono. Svaka čast, YCR game. Kar ti poljubine. Brazil ili Peru? Peru, definitivno. Ne znam li tu, upravo mi je prijateljica iz Brazila. Ne znam li tu još, ali... Sad je bila pri meni. Već 8, 9, 10 godina živi tu ovaj, u Kutini. Mislim da niko ne ide s njim. Nisam zaslužio. Aj, gore na Vikinga. Okej, okay, nice, ovo nije loše. Sam da me neko ne pogodi gore sa AR-om. Imam shotgun za neko. E, samo da se ispričam onako naprijed, imam nove slušalice, još trebam na mjesto, pak se čuje gameplay. Ne, dobro, dobro, do sad je okej. Okay. Rano vam poljubim, vi znate gdje su sve kutije, gle ovaj, aj je. Gle ovaj si dvije kutije otvorio, aj joo. Ok, gore je. Se ovdje isplati uopće lupat ovo, ne ja. Nice. Znači imam shotgun viška, plavi. Meni ne treba, ja imam. Znači neko neću... Budem vam ostavljati to. Kalaš bi dobro došao. Meni ne treba, ja imam. Kalaško može. Thanks man. Mole, tu je plavi ako će. Ko? Kalaš? Da. Može. Može bilo šta. Mogu s vama. Možeš ako dođeš na red, svakako da možeš. Daj ti kip. Okej. Da počnem. Dođi na mini shield. Sorry, zašto mi nije prihvatio ovaj... imam vam jedan mini, da, ako nekom treba.
Jel to nas pucaju? Mene neko zajebao, jel me pucaju? Otkud nas pucaju? E, gdje ti je ovaj, gdje ti je ovaj kalaš? Gore skroz na grupu. Okej. Jako me je sad hita, pa razvit ću ga. Okej, vidim ga. Ništa, ništa. U, slurpić je tamo. Slurpić vam je gore. Glo, što već. Neko zeleni pam. Dobar sam. Jesmo mi u zoni? Jesmo, nice. Čekaj, lovo odskoči, what? Nemoj me klad da sam izgubio health, e. Unfreaking believable. Ima kao ti on baš. Još malih potova sa našim, imam 4. Sam da se zna. 15. Marijanke, tebi se čuje ovaj... Ček, možda ne, možda ne. Sad ćemo vidjeti. Ma nije, kod njega se čuje, ja sam kod njega. Okej. Ne, uz... Čuje se manje. Shotgun shields. Jel igraš CR, da? Moli, laga tebi CR. Ne, napravi se update. Samo update-aj. Odi na store i update-aj si ga ovaj. Ali moraš ti sam otići na store, neće ti se sam update. E, imam splasher. Ako neko treba. Evo, tu su. Dolje su. Tako da si ono, podijelite to. Malo, ja bih da sam moj jedan friend sliko s tobom. O, može biti. Resan. Kako? Resan. U, nemam pojma. Fakat, ne znam. Ima sliku, ima na starom Instagramu. Fak, ne znam ono. Sjeti sam sjeti sad on zvao, da igramo to. Što misliš o tome što je De Jong prešao Barcu? Nemam pojma, evo, nisam, evo, prvi glas, nisam toliko... likovi su na... Idu tamo, evo. Tamo sam. Još iza one, to da. Ali vidio sam jedan, ne znam gdje je drugi. Evo ga, iza ovoga. A, revive-a, mate-a. Dva puta 29, taga novi. Tamo. Revive-a je ovog lika vjerojatno tu negdje. Da. Dobro. Aaaa! Tu je jedan mislim. Gdje moj mate? Ovo mu hvala što je pošao. Samo nog. Ja ne znam kako pije ko plaća. Pazi, tu je lik. Lajtan. Rano ti polje, ja ne znam ko pije ko plaće, stvarno je. Dobri smo, ajde. Imam dva ova, minija. Treba neko. Ja imam jedan. Drum shotgun, jel drum shotgun bolji od ovog kombo? Jel treba nekom? A kak se uzmeš? A čekaj, gdje ovaj? Čekaj. Jel ga neko diže ili? Ne, ne možete. Pa ne, di je? Pa daj ga odite dići. Aha, nema pa ovaj. Pa ne može, zašto je lupati? Da, okej. Dobro. Čekaj, drum shotgun bolji od komba? Nije. Dobar je.
Imam vam campfire. Dobro, dobro. Ja vam campfire. Kome treba, Lex? Tebi treba. What? Ne mogu ti tu staviti. Ovdje sine ima tu svega, je. Moli, koliko ti košta setup? Misliš kompjuter i to? Puno, puno, nemam pojma, ono, to se ti kupo u dijelovima, nisam. Nemam ni sam pojma. Ja, nekaj. Ima GTX Ti je... kartica. Solidna, moram priznati, još uvijek. Dobro nam je zona. Ha? Zajarno. Sa AR imam 223. Mogu ti dat. Evo tu. Jer koristim double, pa onda ne mogu. Ajmo. Idemo tražiti. Tu su ovi došli, ja mislim da su oni gore bili. A to je bio jedan. Za koga ne vidješ, da barcu si, naravno. Evo ti još AR. Evo ti još AR medic. A ček, mi moramo gore ovdje na ovo brdo, a? Tamo. Molo, update se i opet mi lag kreše, znaš kako da popravim? Onda nije, onda ti je. Koji fon imaš? To je isto pitanje. Za šta? Pa ako mu stalno kao zapucava, neko sam restartuje. Ček, za šta pričaš? Za koji game? Za koju igru? Ma ne, zašto je ovaj sad javio da mu se kreša stream? Aha, nemam pojma. Da, nemam pojma. Aki, za koje su real, meni si isto krešao, ali? Da, da, da. Pa svima, svima. Ali to su napravo sad update, ali očigledno ne radi baš. Mislim, meni je super. Meni je samo shop štekao i to su ovaj, popravili sad. Jut, ja nemam materijala. Kako, brate, nemam materijala. Ovdje je neki build fight bio, a? Još se fightaju gore. Da. Tamo su likovi. Je li ima neko snajper? Da, da, imam. Pre su na vrhu. Imam ja. Ano ga bolje. A, neko ih... neko ih gađa. Evo ih. Tu su likovi. Ja sam morao. Hvala na trenu. Aj, stani na sekundu i jebo. Nisu zoni. U, splasheri. Lik, pazi. U, pazi pri ne. Ne, kako sam glup, pa jebo. Sorry ljudi, sorry, ja sam kriv. Ne, niste trebali ići van zone. Aim je za... Da imam aim ko razmišljam Clash Royale bilo bi dobro. Sve nas je pobio. A ne, dva lika su. Ja sam tri. Ajmo još jednu. Zašto ne mogu poslati invite u Fortnite? Nemam pojma. Možda zato što sam blokiran ono. Još jedno igramo pa će ono onda promijeniti. Ček, šta je ovaj još u igri, Erd? Ti si u igri. Ne, ali još. Aha. Čudno mi je da si... Jesi vidio da je Mauricio... Da, Sari je otišao u Juventus, to je najgore stvar što su mogli napraviti. Da li to otišao u Juventus? Moli, na fonu i na tabletu mi laga i kreša, a na komp mi ne radi Nox. To je problem onda. To ti je onda veliki problem. Šta,
šta ima, počeo se igrati Fortnite. Pa igram ga jako dugo, samo nikad nisam streamao niti streamam ga, ono. Evo, to sam dogovorio se danas sa odnosno neki dan sa Vajčarkom da ću im streamat Fortnite. Igram ga ja off stream. Ne stalno, ali evo zadnjih možda mjesec dana. Više igram PUBG nego Fortnite. Pozdrav Petar. Znači, onda ti je slab mobitel, ne znam koji mobitel imaš, napiši mi Ivane. Jer dosta ljudi sad... Ne znam kad si zadnji put update-o Clash Royale. Jesi vidio nove adrese od Chelsea? Nisam. Tapir je navija za Chelsea, ja nisam Chelsea fan. A znam da su ih sprdali nešto, ja mislim da su Chelsea sprdali. Čekaj, idemo isto opet daleko ili? Ajmo u Sunny Steps. Biće ljudi tamo. Pozdrav Marko. Lenovo A2020 ili Lenovo Vibe C. To je nešto staro. Koji si tirao Fortu? Nemam pojma. Fakat ne znam. Mole, zašto sam ja legenda? Legenda je se rađio samo... Nešto. Šocer. Dobra pjesma, moram prijeti. Ja sam jako loši Lendo. Krv ti poljubim. Idem na ovo smeće, sorry ljudi. Ja sam jako loši Lendo. Još da znam ovaj layout bilo bi super. Ili mogu gore ovaj? Mogu. E, hvala na sabu, Jano, 227. Jel ima koga s nama? Adić. Ha? Nema. Dobar Lendo onda. Da sam pročitao poruku. Pa ne, lakše je čitati čim je manje ljudi. Antonio Sablić, hvala na Sablu. Žana opet kod što znam. Ovako ćemo staviti taj. Šocer 77, hvala na Sablu. Sad si otišli turnir gledati, nemam pojma. Evo, palke volio ovaj Flint. Meni Flint nije baš neki. Hvala na Kidux, hvala na Sabu. Mislim da je 10 sati tekma ako se ne varam. Brazil, Chile. Skoro 10k, bit će brzo. Malo sam ovaj dalje od vas, ali tu sam. Imate plavi tak jako daleko dalje od vas, odnosno. Počeli ste se accepte, da. Ali ne mogu sve, ono. Rekao sam, nemojte me odmah dodavati jer... Mislim da vani gremi i sjeva. Ako se ugasi stream, to je zbog, zato što je nestalo struje, ljudi. To nas dva puta posrala zona, a? Je. Kako nije uzeo, šta je ovo? Vidio sam par novi treneri. Da, vidio sam, odlično. Odlično. Drago mi je, iako su ga nazvali da je on najveće, ono... Najveća izdajica, ko Luis Figo kad je otišao iz ovog. Imam to, stvari, hvala. I love the pump. Kaj? Kome treba pump? Pump je tamo.
kad će biti Brawl Stars. Brawl Stars, da mi krijete, mogu da bi napravila. Znaš ono, ja sam tu jedan put jednom. Odnosno, dva puta mjesečno, lažim. Ne, jedan put jednom. Cer ili Fort? Ha gle, svaka igrica nosi svoje. U tom smislu da Cer ću igrat ono na WC-ove. Fort neće sigurno igrat na WC-ove. Volim, sve igrice ono su mi dobre. Od tih koje ste nabrojao, sve su mi super ono. Brawl Stars igram najmanje, šta je, je, to je istina. Ali da je odlična igra, je. Imate veliki pot ovdje, ljudi. Lexi, ti uzmi. Da, koliko je stream, do kada treba? Rabio, Neymar. Hvala na sabu, Zeka Peka. Da, vidio sam da bi Neymar trebao ići u Barcu, ali nadam se da neće morat platiti velike pare za njega. Ono. Jer onda su budale totalno. Neće platiti, dođi kao slobodan igrač. Misliš? Šta mu kontra? Ugovor mu ističe, a? Nice, onda da. A onda se isplati. Mali potovi, uzet ću. Šta kažeš? Ja tebe nisam čuo cijeli game. E, pa ravno ti poljubim. Pa kako? Evo, imam male pote. Male pote tu kod mene. Bacim ih van. Tu sam gore na platformi. Pa si uzmi te. Mislim da nisam promijenio ovaj game. Pa mi vrati onda kao je. Jel to? Ajde, uzmi. Ja ću uzeti ovaj smeć. Ja sam ne smijenio. Može, nešto. Može. Meni si rekao ostaj pošto sam iz kutine, jel ti trološ ili... Kaj? Ili actually. Meni si rekao ostaj pošto sam iz kutine, ali ne znam jel trološ ili actually. Ne, slobodno. Pa kutine, stari moj. To je super. Di ćemo ljudi? Da idemo tu neke robote pobijati, ono. Da mi daju nekih novaca. Isuse, šta je ovo je? What? Ovo nisam vidio. Grade robota kao neko. Ma nemoj me klat. Znači prodano, a? Jesi se ovi prodali isto, je. Čak to što vi hoće. Eno, big pot. Imate i to, da. Splasher. Po tvom, jel bi Griezmann trebao otići u Barcu? Da. Da, Griezmann u Barci bit će Aceć, stanimo. E, molim, može biti samo da budem. Evo ga. E, hvala. Naš frke, care. Daj mi taj mali pot. A ti uzmi granate. Dvajem. Dobar, ja imam tri. Pa čekaj, tu nije pol tog lutano, je. Evo, još jedan veliki, je. Mi ćemo lutati, onda će nas neko ubiti, ono, za 2 sekunde. Ovdje se može letit, a? Koliko? Da. Ajmo negdje onda. What? Ajmo čekat zonu samo. Može? Jel ovo pod dolje isto? Da malo? Ne, ovo su ovi. Ne, ništa krivo. Gdje smo? Ništa, idemo lazy, a? Ajmo lazy! Hoće puno da naprijed stream, a može i custom za zaboj. Custom za zaboj, to mi uvijek ono odgovara. Tu je leziju. Isuse, šta ovo neko gradio rane ti pojede? Tam s likom. Evo ga, neko je srušio ovo, what? Evo, tu su likovi. U leziju. Da. A ne oni ovo sve ruše. Sve ruše. Ah, memes. Koliko ih je? Troje. 48. 25. Ajmo. Neko diza. Neko diza. Od iza? Da, valjda.
50, ovaj je Vajtan u boksu. What? Otkud ti, Alexi? Paj po me, tamo dolje, paži, tamo dolje. Uvijek. Uvijek. Nemaš nekako. Nokan. Samo deri, samo deri. Nokan. Mrtvi. Dižem, dižem. Aj brzo, brzo, brzo. Ne, be, je, ja sam gore, ja već. Ala, nisam za kombat, nemam kombat. Neko nek uzme. Da, gori imate moje. Ko je treći? Aha. Gdje Marijanke ost? Ja li uzme neko da odem kombat jest? A, krti poljubi me. Imam... daj od Lexija pokupit, treba pokupit od njega gore. E, tu je, je ovaj reboot van. Nema ko se mene da iz čista mira ode na WC i gleda neki stream. Da, to sam ja, pa to ja stalno radim zapravo. Gledam čolu na WC, evo, kakve ribe, hvatam. Svaki put kad uhvati prolje me sista. Hoće neko jedno... Di je Lexi? Lexi, di si? Gore, a? Gore, skoro. Okej. Okay. A ko tebe roknuo, brad? Lovro, hvala na sobu. Gdje ovdje ima ovaj reboot? Ha? Vidim da. Da, da, okej. Okay. Ako ću stići. Čujem likovi, lendaj. Vi kod me. Uski na shield. Nokam. Oh, ne, kako je. Ne, budi šteta. GG, man. Ne. To je to, a? Good game, guys, good game. Jedemo dalje. I ti si stavio da vidiš kroz zonu, a? Misliš za ovaj? Da, da, to sam vidio kod nekoga da je stavio. Ali bolje to nego u ovom, kak se zove. Sam malo... Šta sam sad dobio? Oh, nice. Victory Royale. U ovom mi switch čak. Ovo nije loše. Pozdrav, dečki. Okej, okay, samo da rimo ovom. Ovako. Ne, Lex je tu, dobro. Remove. Kidux, da vidimo. Kome još do sad? Dokad ću streamat? Ko još, ko još? Ko je sad? Koliko sam sad dodao raniti poljubim? Jesam tebe dodao Xbox Gamer? Nisam. Remove friend. Ko je, ovaj nije online, njega ćemo isto. Koliko sam sad dodao, a nije online? E, dečki moji, got noa, got noa, evo, može got, može accept. Ko još? Mike, ili Mike. Mike. Mike, ne vidim ti ovaj tvoj request. Ko još? The Xbox. E, pa tebe sam sad maknuo Xbox. Ajde ponovo pošalji. Sub to Zebs. E, to njega sam isto. Sam malo ovako. Nije, ovako ćemo got no. Invite to party. Sub to Zebs. Invite to... Ne. Invite to party. I ko još? Još nam jedan fali. Grada ili OMG girl. Ajde. Oh my god, girl. OMG. Evo ga, može.
Ok, prvo dva gamea sa ekipom, pa onda ćemo... Ok, moram samo ih pozvati još. Invite. Sup to zet. E! Ne mogu ja sad igrat, igram s prijateljima. A, onda dobro, onda može, može. Ajde, čujemo se. Živio, živio, pozdrav bok. Aj, vidimo se. Pozdrav bok, bok bok. Ovako će... Dobro, ti? Isto. U stvari imali su i dobre i loše. Šta je bilo? A bratići su me nagovorili da kupim ovaj skin, ali meni se ne sviđa, a i oni su mi ga kupili tak da onom. Taj, pa je dobro, to je super. Pa jesi gledala Stranger Things? Gledala? Muško, žensko, žensko, ola? Šta? Muško ili žensko? Ja sam žensko. Da, oh my god, girl. Ili zovem Ema. Ema, može. Može, može. Ema, nema frke. Taj skin je predobar, gledaj Stranger Things. Ne, ne gledam. E, pa to ti je skino to. Super ti je ono, preporučam. Zato su me i bratići nagovorili da to kupim, mada inače... Ja nisam ni znao da ima ovaj skin. Super je. Demo Gorgon. Noa, tebe nećem, sine. Pa tu sam. Čuješ se ono 7 puta, a grade ti? Da. Odlično, ajmo. Ajmo ljudi, poslije ovog ćemo opet još četiri i ova. Mike, tebe nisam vidio uopće da si tu u Ed Friends. Evo ga, ovaj, okej. Okay. Ajde, samo napišite. Što misliš ko će svoj tafrički kup, vjerojatno Brazil. Ali nadam se da ne. Nekom se Mike jako čuje. Možda meni. Nema pojma, ba dobro. Nema već, nije frka. Šta radite? Otkud ste? Iz Hrvatske, odnosno iz Virovitice. Sarajevo. Nisam nikad bio u Sarajevo. Gorice, velika Gorica. Nice. Kutina. Upo, mi smo si blizu sa tremena. Da. Virovitica? Mhm. Da. Čekaj, Virovitica, pa nije to čečerana ona? A pored. A moraš da je. Dobro, dobro. Gdje ćemo? Di ćete? Meni tako sve jedno. Hoćete se šamarat odmah ili? Ajmo Sani, ajmo Sani, ajmo Sani, ajmo Sani. Ne, Salty, ba daj, budu me satrali svi tamo. Gdje ti je rekord killova? Molim? Koji ti je rekord killova? Ma nemam pojma, ako sam imao 11-12 killova, super ono. Meni 14. Meni 13. Nice, to je ono. Idemo sezone 7-8. Moli Niki, ej, 3, editeo, da, baš. Evo, toliko o mom editeo. Meni isto 14. Nice! Boys and girls. Idu likovi. Koliko? I jedan skod. Okej. Ili malo više. Misliš da ih ide više? Ja mislim da je jedan, da. Jedan skod. 3, 4 lika. Da, sad će pica. Jedan je na dronu. Imam ti jedan čudan pump. Drum pump. Imam pump. Ja nemam ništa. Inače, ja sam kod jednog modera, kod jednog babya mod. I lijepo onda, naravno, ja sam sad trebao doći na red, ali njemu je došao Kofs, pa sad naravno da igra s Kofsom, a ne sa mnom. Joj, pa jesi mi rekla šta? Da. Šta si mi rekla? Rekao sam da me pozove, bar onda kad ona igra. Pa da. Kofs nov. Ali ne danas. A nema, znači da smo ima 2500 sabova i kako smo je došao već na stream. Ne, ovo je low. Više. Bra, ne. Šet. Ja nemam oružje. Onda smo mrtvi. Onda smo mrtvi. Evo, onda smo mrtvi. Zajedno smo svi.
Možeš prihvatiti TTV. Budem prihvatio ono, kad vam kažem koji nik, pa onda nasumično. Ču se prihvatiti. Ajmo još jedno. Kad igram War Day Draft Challenge i kad igram sa lava, onda laga i chase-u je šta, chase-u, ne znam šta je chase, to mislim je. Hoćemo sad malo dalje. Da, pa mislim i sad smo dalje, sad skočili, sad moramo biti zajedno. Ajmo Ema. Sorry. Moje, reci kako se zoveš u Forzu, ako ne vidiš onda, evo, fakat. Ne znam šta ti kažem. Noć čovjek. Krešuje. Čekaj, sto fakat napisao krešuje. Ti imaš sve vajit šarka? Krešuje. Molim? Ali te vajit šark sponzorira. Da, oni su mi najbolji sponzorirani. Yeah. Omega Fort. Thanks, man. Znači, od njih sam kupio, zbog njih sam kupio Ferrari. Kako prše, čovječe, kad se Ferrari može. Kaj? Kad ćeš presetlajvat? Ha, ne znam, ono, otprilike, ak ne grmi, ono, tipa, ček, koliko sad imamo? Koliko smo prešli sad? Čuku i 8. Pa, sigurno još 4 gema. Okay. Ne, 4 gema, da, 4 gema sve ukupno, ne ono, znači, još 2 puta ćemo timove mijenjati. Idem gledat, Stranger Things! Negdje dalje, a? Ste rekli? Gdje hoćete? Hoćete sad, Sani? Može. Ajmo. Niš, ja ću odmah krenut. Molim, koliko ovo FPS može? Fort, čim mi kažeš RX, onda muka mi je. 4 GB Ryzen 5, 1.6008 GB. Ma može, stari moj. Može, samo drmanje. Dodao ste samo mi prihvati, dobro. E, molim, možeš mi samo staviti pa da kasnije igram. Ne mogu. Imam lika s kojim igram, ono. Da, ide lik. Gde? Na 300. Da. Da. Jedan lik, taj će nas sve pobit. Pazi. Ide na robota. Duo. Idu na robota. Bježu. Gori, ako ide. Čak. Imam male potove za neko. Legendary boss. Evo, da. Evo, mali potić. Je li Kolando? PC, ne možeš hashtag PC, ali dobro mi je PC. Evo, tu vam je mali pot. Imam splashove. Onda ću ja uzeti pak nekom zatrova. Daš meni mali. Evo ga, tu ti je mali. Jel to vas puce ili ne? To vi ove rokete, ja? Da, ne. Da, okej. Okay. Ne znam baš ovaj leo. Nice, zona nam je dobra. Jel to već se 3 puta zona pogodila. Ja sam za nekom kupim stvari. Bolt. Kaj? Bolt, ležim. Gdje je grada? Evo ti jedan ovaj. Evo ti veliki.
Imam splashove komiš. Gdje ovo je grade? Evo ti. Pa splashove iskoristi. Ne znam sad da li je to pametno ili nije, ali dobro, nema veze. Koliko ti košta komp? Nemam pojma ono. Kupovao sam sve u dijelovima, tako da ono ne znam. Neće prihvatiti. Toliko sam loš u ovom. Tako da ne znam, stari, fakat ne znam ono. Grafička je ono, soma eura. A će li ko Bolt uzeti? Koga? Bolt. Bolt? Može, di je? Znači. Ovo je 93 metra. Nightboot je nešto, hvala ti na sabu. Ali imaš modova? Koga? Modova. Da. Koga? Ja sam glavni mod. Pa ne znam, mislim da ih je jedno 5-6. Isuse ljudi moji, pa ovdje niste ništa pokupili, gle ovo. Ko ima velike potove? Ispleševi su tu, gle ovo. Ajmo tu, tu svi kod mene, brzo. Joj, gle ovo. Ajoj, pa tu ima svega, e. Glow je, stari moj. I mali potovi, veliki potovi, splasheri. Ja mogu nas nešto. Evo, gle, evo tu, gle. Ja imam dva medkita. No, a šta ti imaš od heala? Evo, ja ću da... Može, ti bigare, a ovaj ti malje. Ja sam... Ja imam medkit. Ja imam glider. Ja imam dva biga. Možemo otići do ovog... Čega to bude? Do koga? Može. Na dva lika. Pa da. Može su oni već otišli. Imam dva materijala. Dobro, imam dva i dva materijala. Zep sam imao za upgrade, ali i zep, da li sam dobro napravio? Zep i Goblin Barrel ti nekak ne idu zajedno, bolje da se log gledaš ili Snowball, jer Zep u ovom ne idu zajedno, stari moj. Ne znam šta si to, koji deck igraš. Još jedan big. Nice, dva biga. Neko nosi bigove, da. Ja imam ovo. To sad nemam. Uzeti jedan. Ja sam već uzela dva, sorry. Pozdrav. Ima iko materijala da se popnemo do gore. Pa evo tu su i gledaj koliko materijala ima. A možemo se popnuti. Ne vidim nikog, imate tu jumpet? Vidim. Opa. Ko ti je to? Još jedan big. Okay. Budim, mogu ja. Vidim te. Joj, pa su ovi šta kupili ovdje ono? Koliko ti od prilike streamaš svaki dan? Ja ti nisam streamer. Jer koliko live? Odnosno, koliko na primjer? Ma slavo, tjedno možda jedno. Još se ne streamam, samo vidim. Ja imam. Ko se tako mesite? Može neko grenade launcher vas. Ja imam sniper. Imam ja heavy. Heavyanera? Nice man. Ako neko voli grenade, da mu dropam. Trebali bi da, za skvodove treba grenade. Vidio da je 30 igrača koji su bili u top 30 prošli prestali igrati na ladderu. Nisam vidio, znam da ih je pol popušilo ban. To znam. Mora, jel ti nosiš metke? Da. Di si našao? Evo ovdje. A, vidim metke. Ima i tu još jedan. Shit man. Našao. Imam full sam. Isto. Plus. Gdje ćemo?
Kako nas mazi zona je, stari moj. Mogu ja vidjeti odavljeno neko? Kako neko spoji ono? Imaš linija. Hop, evo vidim. Vidim. Nice, dram. Neko mi jako zli mikrofon. Šta kažeš? Neko mi jako zli mikrofon. Da. Kako će izgledat CR za jednu godinu? Nema pojma, stavimo, to je teško pitanje. Pitanje je ali će uopće postojati. A mislim da bude. Imamo 3 metkića, 6 i nekoliko bigova. Znači, mi smo puni, nadam se da nas neko neće obitavati. Imamo 2 biga. Ja 3. Nice, nice. 5 bigova. Jel vidite uopće koga? Ne. Niti ih ne želim vidjeti. Meni je dosadno. Ima dron. Pozdrav, Kina. Nice, ovdje isto nije niko bio. Koliko si puta igrao s nekom curom? Šta? Koliko si puta igrao s nekom curom? Jedan put. Drugi put. Da, sad je drugi put. Ali koliko sam igrao, pitala se. Da. E, pa igrao sam jedan put, ako si pitao za prošlo vrijeme. Da, da, da. Sad je drugi put, da. Kako to uopće godine imaš ako nisi pravi? 23. Okej. Logo tebi ti si završio školu. Molim? Kažem, logo tebi ti si završio školu. Šeće, da ono. Ja sam, to sam baš pričao prošli put, znači prije 9 sezona sam završio, 8 sezona sam završio. Sezoni 1 si ti tamo završio. Ma ne. Školu. A to neko ide na nas ili? Sam ja. Okej. Okay. Joj, znači ovo je 5 put danas se pogodila sezona. Znači ako sad izgubimo, to je to. Mora, kako imaš vinove? Kako imam vinove, nemam pojma. Imamo one proximity. Nemam rakete. Nemam pojma koliko vinove imam. Da, čekiraj ono, nemam pojma. Znači, ne igram Fortu. Više imam na PUBG-u nego u Fortu. Pa gdje su ljudi, bre? Ko sad ima ljetne praznike? Ko nema? Ja nemam, ja nemam. U, drop. Gdje? Na nas? Nice. Na nas. Ja. Ja ću ići. Eto, uzmi, ja nisam ništa ću. Kaj, pazite, zona ide do... Sa grenade launcherom. Eto, dropa. Ljudi neće biti Fortnite sezona, 10 zadnja, ma da, figu, pa znaš ti koliko oni zarade na ovoj igri, mogu 20 sezona napraviti, evo idu ljudi i dolje. Nije zadnja sezona. Ma nema, kako ću reći. Koga je kad pukalo? What the heck, šta se do... okej. Da pucaja, naša zona. Jebi ga, treba se reći prvo, da pucaš. Ja sam ga slušio u lab. Pazite ove druge. Imaj snajpere. Ovo ga skine jako dobro na kemče, ako si nema. Mene je jedan skin. Gdje sam to odgovorio? Pazi, Noa, budete pogodio. Uvijek mi je bilo strah snajpera. Skoro će me gurni dole. Ja ću vam sve dupla. Pazi se, samo drugu stranu.
Idu na nas. Mhm, samo nek idu. Nekad uoči. Ide na nas, nije pukao u shield. Sada moraš da ga pukaš. Tu su. Ja ih ne vidim više, ali dobro, dobra nam je zona. Pazi se, samo leđa, evo. Kutaj, kutaj, kutaj. Leđa, leđa imamo, 2-4-0, idu dolje, dobro, sve okej. Okay. Idu dolje. Mati mi teka za pump, odvođen to. Jam ja, jam ja, evo bacim. Imam ti za pump, ali nemam ti za ništa drugo. Ima njiho raketa, još jednom pitam. Nemam rakete. Ne treba. Ovi idu na njih, ovi idu na njih. Kako okay. Da ti rješim challenge, evo ga. Koliko imate metaka za sniper? 24. 40, kontra, tebi. Ne. Še, kaj ovi su, ovi zajedno ili kaj? Sad ćemo vidjeti zonu, šta kaže sa zonom. Ja nemam s čim gaziti. Jedino sreća pogodim. Ja im rušim ovu. No, nemoj stavati mjesto. Spec, nema speca ljudi. Molim! A si ti upalio facecam, ako si upalio? Nemoj me klad da je na njima zona. Koliko ih je? 12? Gdje su ostali čovječe? Tuš. Ne, a, vidim, okej, okay, vidim, vidim. Vidim, vidim, vidim. Ja, skoro da ga. Hajde. Ja me je lao, skoro da ga ga. Aj, kad se da zona? Možem. Može. Drop, drop. Popijte slup. Ajmo. Ajmo. Trebali smo tu na planinu, ej. Mogu, ja šep mogu. Hajde, hajde. Hvala. Dobra pozicija. Ne vidim ih. Aha, vidim. Neka neko razbije taj zid točno. Ajde. Četiri. A ima još jedan zid. Jedan je se tu put. Da, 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 da. Neko... What? Što radi on? Sve ne, neće ti ići, da. Moraš 60 metara biti od njih. 68, tako nešto. Pa na sabovan ti, na saboviću. Aj ti ovaj. Daj gadget. Ajde. Imam sve full. Joj.
Idu na mene. Idu na nas. Gdje? Kod svoje stanina su pušene. Evo, idu na nas. Tu je lik! Pazi. Ispod nas li ispod. Aha. Ali okay. Imate sve redi svoje. Ja imam. Ti dan sto. Nokam. Idu na mene. Ne. Pazi. A dvojica. Jesu još dolje ispod nas ili? Može metit. Ko? Metit, evo. What the? Može malo help, tu su dvojice. Idem. I dižu ga sad. Tu sam razlika. Ne, ovo je iskar dne. Tu. Ostali ste na squad. Ne, na team. Woo! Easy game. Bravo. Pa dobro, ovo su mubare zadnje ostalo. Da. Bravo, ekipa, svaka čast. Koliko kilova? 4. Ja sam imala 0, ali sam 3 nokava. Ja 3, ja i mole, ostali. Nice. GG guys. GG. Bravo. Ja napokon neki win, ono. A fakat ono, cijeli game smo kempali. Okej. Okay. Pa dobro, nismo kempali, zona je na nama bila. Dobro, to je istina. Vidimo se. Ajde, uživajte, pozdrav, bok. Hvala na gemu. Bok. Hvala i tebi. Bok. On dobio se neki novi ovaj, okej. Okay. Malo da izađem iz partija, to... remove, ovo... ko je ovo, nemam pojma. Okej. Okay. Ovo je bio dobar fight na kraju, ali ono cijeli game je bio, svi smo šutili. Ništa ljudi, ko je sljedeći? Ajde da vas vidim. Cuddly Badger, dobro. Cuddly Badger, može, accept. Tebe ću odmah staviti. Cuddly, može, invite. Ajmo dalje, ko još? Jovanjo. Neki Brazil i Srbija. Ajmo, Jovanka. Di si? Jovanjo. Playing playground. Pozdrav. Da, Mike, sorry, Mike, tebe trebam dodat, to je istina, tebe sam rekao odmah, Mike, ili Mike nam ponesam. Mike is not my friend, dobro, to je baš lijepo. Gdje je sad gospodin ovaj? Playing Playground 10. Gdje si? Mike? Da. Jel Mike ili Mike? Sve jedno, kako ćeš? Majke mi je onak, bolje mi. A, da. Jo, taman. Taman sam htio te izbaciti i početi s nekim drugim, ali dobro, na vrijeme. Ajmo. Dobre. Ajmo bre. Otkud ste ekipa? Novi Sad. Nice. I ja sam iz grada iz Srbije i Knjaževac. Ja, a ne znam, to blizu Novog Sada ili? Pa malo dalje.
Malo dalje. A ti, Mike? Ja sam iz Zagreba. Nice. Jel je bilo nevrijeme u Zagrebu? Dva Srbina i dva Hrvata. Tako je, brate. To je lijepo savjet, to moram priznati. Snapchat. Jel imate Snapchat? A? Pomalo. Pomalo. Čekaj, daj da snapam ovo. Čekaj, gdje sam sad? Šta sam htio reći? Opa! Majka, znaš svirat gitaru inače? A, ne. Sine, trebaš znat svirat pa onda to uključit. Di ćemo? A, da, da. Bilo gdje. Ajmo happy, ajmo happy, ajmo happy. Šta sam htio reći za Novi Sad, bio sam u Novom Sadu na Exit Festivalu prije nekih, dosta dugo, 6-7 godina. Novi Sad je prekrasan, ne? Može meni sljedeći, evo budemo Dodo još, ćemo igrati jedno i to je to onda. Ali bit će još toga, ljudi, bez brige. Ono. Samo dok White Shark, mi da novu tipkovnicu. Mislim da mi je ovdje Y otiša novu tipkovnicu, ali budem vidio. Neš mi ne štima. A vidite mi keybindove, ono. Sa P igram, znači moram protegnut, ovak igram, ovak. To mi je na P. Ja, neću dobro sredam. Dobro, dobro, nije frka, polako. Ide niko, ono ne ide. Evo ja i Mike prvi. Idemo na ovu kuću. Može, brat. Samo trge. Ali koliko imaš vino otprilike? A ne znam, brate, ono, tipa... Ne znam, fakat ono ne znam. Daj, neka pogleda, pa vidite mi ime, daj napišite to da čekirate. Inače, ima sam jedan account pa su mi ga zabranili. Ja sam. Rocket launcher. Ne. Baš sam imao account svoj PT Molester i onda su mi ga zabranili. Kupao kod Kineza, jebi ga. Znate kakvi su gdje me napali. Jesmo... zona opet. Ne! Dobra, ajde. Dobra je zona. Dobra, dobra, Miki moj. Na Exit, šta? O, kako bilo na Exit? Na Exit je bio fenomenalno te godine. Stvarno, ono, doživlja do jaja. Tarima. A zašto ovo radi? E, koliko damage uzima ovaj drum shotgun? Nije puno. Zato što je OP bi bio. Hoćeš plavi taktikal? Neću, brate. Imam plavu kombo. Daj mi vina. Ima neko mali ovaj Potter. Ja nema. Imam. Ajme daj jedan mali. Di si? Tak je autoran mi u... Ljubi brat. Može. E, možeš me dodat, please. Mogu. Probat ću. Clash. Nisam, sutra kupujem, radim video o tome, care. Dobro. Da. Nisam, gleda ovo, šta radiš, brate. Hop. Šta kažeš? Ja mini za ovog. Da, ja. Koliko je to kuna na pristup po tebi? To je 43 kune, stari. To ti je 5 i nešto eura, ono. Peti pa, sić. Pa u Srbiji to, pošto su divnani, to 600 dinara. Ma da. Pa nije to, to je super. Ali... Jedino splash. Čak splash? Da. Ma ne treba, baci na sebe. Ne.
To ti je dobro zato što... Kojiš, koji je u Fortniteu? Svi će kupit ovaj. Pa da. Sad i Clash Royale kupiram ovaj Fortnite. A to su trebali odavno napraviti ono. Šta ovo, bio drop negdje, a? Tu kod nas, okej. Okay. Daj mi vina da se napije. Op. Šalim se. Tada koristim drum gun ili ovaj plavi? Pa ja kombo rokam. O, da, onda ću uzim. Ovdje, samo deri. Znači, moramo vinat ovo. Sa curom sam pobjedio, a sama ne pobjedim. Katastrofa. To će biti naziv klipa. Mole pobjedio surp. To je takav clickbait, e. Inače, reći ga mi ženo, ne bite se ovo... Ako izgubimo, meni će boli stomak. Šta? Tebe će boli stomak? Da, pa da se ovaj... Šta ćete s tom? Pa nisam nešto krivo pojel, valjda. Dječi, di ćemo? Idemo na droparu, a? A drop je dosta daleko, a možemo ići gore malo, ajde. Pa ima gore na... Tamo gdje su bili pre avioni. Da, da, da. Ima boleri. Može, brate. Ja imam redeploy, tako da mi ne treba. Redeploy. Uzim se malo. Kaj, kaj? Aha, imam samo deri. Nisam ja ne znam što to iskreno koristiti, moram pauke ići malo da me poduči. E, tu je neko bio, tu je neko bio. Di? Tu, majka. Ok, vidim, vidim. Vidim, vidim. Dolje nema nikoga. Jel ak si na zip line-u, ak se baciš dolje neš umret, jel da? Evo ne, drop. Ne, ne, ne. Pa to je kao si na bouncer. A, imam splashove za ovim dvojicu. Imaš 359 vina, slabo je to, dečki. Pa je, na PUBG imam 1200. Hvala. Jako liš, hvala ti Jovane. Hvala ti ovo. Mislim da sam imao tu negdje od predike ni na onom akauntu kad su me banali. Taj akaunt nikad neće prežaliti. Šta ovo? E, slurpić je ovdje. Ja imam 6 minija. To ću, ja ću popim slurp. Hoće da pobiješ, šta će ti slurp? Uzmite se ovaj suprest. Hajmo dolje. Malo, znaš kako napravim nog da mogu igrat na kompu? Mislim da moraš pogledat video o tome, jer ja ti baš neću pomoći previše. Ali meni je nog bolji od BlueStacks. Hop, hvala na sabu. Nebojša, sine, hvala ti na sabu. Imate ovdje ovo smeće, ljubičasto. Ja imam ljubičasti komad. Nice, man. Dobro, ma infratri jeste smeće, ali možda i nijako znaš da ga koristiš. Ko je? Infratri. Ma ne, to ja sam kažem ovako, meni je to super gun, ono. Ovdje je ne zlatno. Evo vam tu još, op, ne. Evo vam ovaj. Svi imamo rocket launcher, da uzmite rocket launcher. Ja ću. Evo onda uzmiti. Ja ću uzmiti proximity. Sad ćemo li spavno, sad tjesto. Viktor 1 HD. Veliki pozdrav za tebe, hvala ti na sabiću, ostaje lajk. Evo 3 minije, ja imam 6. Nice, ja imam slurp. Imam 10% win rate, haha. Ustred streama mi je uskočio ad, lol. Kako još može tu ad?
Zona nas dere. E, pa ima to ove splashere gore, jel ne? A, ima. Pa daj onda to. Treba. Pa to, no. Daj, iskoristi to, sine. Zabar. Evo, tu su, gle. I di ćemo, e? Znači, opet ćemo igrat, a nećemo odigrat, ono. Pobjedit ćemo nikak. Ajmo. Još 11 kilova do 5k kilova. Nice. Znači, ono. A po koliko runde si igra? A dvije. Sare, dvije. Dobro. To ti dosta, jel? Bitno je da ubiti taj subscribe i like. Tako je. Reci mi. What? Neko je tu. Neko se pukao. Da. Samo se štiti mole, da to ne stignemo. Može, može. What, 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 what? Aaaaaah! Kako me lik ono. Sorry dude. Ne! Is ono cijeli game nešto, a na kraju ništa. Ovdje je. Bravo, uništi ga, uništi ga. Tako. Uništi, tako, tako. Pazi. Nice guys, nice, bravo. Hvala. Bravo, bravo, svaka čast. Čekaj, tu je Ven, a? Joj, sine. Je li je tu Ven? Jest. Bravo. Evo, svakom gledu. Daj mi revive. Kako se zove Molly u Fortu? Pa piši ti gore. Ovo je dobar carry. Jo, da li ima neki bolji AR? Nema. Jo, morat ću se tu vraćati. Ko ima reboot card? Ili može pa, bilo ko? Pa to su i ko jedan put koji može. Aha, okej, okej. Morat ću se jako od majka vratiti. Jo se mi odmah ove male potičem. Ja imam. Da, da, da. Evo imam. Thanks man. Evo ti materijali. Thanks man. Evo ti thanks guys, thanks. Moram ići gore po... Ja imam prvu pao da ti dam. Hvala ljudi, hvala. Imaš big gore. Ma daj ti meni samo oružje, moram ići gore. Hođeš assault? Ma ne, ne idem gore, ima gore. Svega i svačeg. Nadam se da nema ljudi više. Loša ti kvaliteta, e sine. Samo se sad ne zeznemo. Da neko sa... ne udari pa da padne dole. A ima i big tu, ok. Ima i spark. Big je tamo na... Ok. Ja ću pijem te iz spark. To sve, a? Sve sto... A o, ima neku metak za... Ovo, pum. Imam ja. Ja imam možda, ja imam samo za dvar. Samo daj, samo daj. Fajtaju se tamo. E, daj mi ovo smeće. Nice. To su doslovno dva zadnja tima. Di, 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 di. Ja imam dva lančka. Može, može. Ajmo, ajmo. Padli se, padli. Ej, putu se raket. Thank you.
Splashaju se, pazi. Ja sam doslovno pogodio drvo. What the fuzz, man? Loše, loše, deći smo ovdje. Zona, zona. Loše smo ovdje igrali, moram priznat. Još smo išli van zone. Ide ti u zonu, ide. Uniži te, imam špet. Pukni raketu. No. Ovo je bolilo za gledat. Loši smo odigrali, dečki. Trebali smo da ih sačekam. Da, slažem se. Ajmo još jedan game. Party failed to connect, šta? Ajde. Meni se nije učestilo. Ajde ovo. Ok, poslije ćemo još dva gema. Evo. Jel oć? Ja se nadam da oć. Oć. Matchmaking može. Samo da vidim šta se događa. Mole. Jo. A ćeš da snimaš event kad bude robota? Ako bude. Ma ne. Ma nisam ti ja ono. Fortić takav ono. To pa okej, okay, ova ekipa, više. Nisam ja. To sam prije onako čekao. Fora je, ali... Sini 27, on svaki dan live-a kao event da će bude... Moguće da igram next home. Moguće je, samo ako budeš lucky. Di ćemo, dečki? Ha? Negdje na safe. Na safe bi vi igrali. Di? Ne vidim. A, može, može. Ne. U Westworld. Može, ajde idemo se ubijat. Mislim da će biti ljudi. Čak si mi dobro. Kaj? Dobro sam, ne da mislim da sam loša. Mislim da mi skoči. Vrijem da ide ono hrpa ljudi, a? Da, ide. Ako pčele, da ti patka jedna. Ide možda jedan tim. Koliko mrzim ovaj... Izvinite, ali ja lošo landam. Moj loot je samo u kamionu. What the heck? Zbog challenge-a ti išli. What the... Come on, bro. Ne!
Ne, ne, samo deri ti sine, meni to uopće ono. Jesmo kupili ovo, jesmo, dobro. Ovo je dram, ne znam uopće koristiti još. Je li ima još neko ili? Gdje je reboot ovaj? Morat ćemo ga dići. Imam je launch pad, da znate. Okej. Ovo je drum gun. Ne, mora, da, morat ćemo lać. Evo ga nađe. Pa da si malo sjetiš nekog nas koji pratimo kad igraš od... teško da se sjetim nekog koji što je ono problem. Imaš splash? Da, dođi ti. Di si? Evo me. Može, prodano. Ovdje ima drum gun. Ok, ovo je isto. Ovdje su bandaže, treba sam bandaže pomoći. I ja sam totalno zaboravio koristim pump sad kako su ga vratili. Pa čekaj, ali će on ostati sad ili ne? Da, on ostane. I ovaj, i... su preset ovaj. Kako se zove? Minigun, da. Lol. Oh, man. Ok. Idemo u ovaj, jel? Lucky. Jel igraš Brawl Stars? Slabo. Slabo ću. Gle, ovo ne radi mi Y. Morat ću ga malo pobrisat. Vidim lika. 110. Bravo. Ja ga pušim. Shit, bombe nisam uzal, koji se ja kreten. Tu je unutra. Mislim da ne zna baš igrat. Da, evo ga. Mrtav. Bravo. Mona, treba ti nešto? Ne treba, cari. Uzet ću si ove bombice. E, daj meni metka za SMG. Vidna mi je ovaj u fatalu. Nice. Kaj? Tamo će biti više ljudi. Gdje u? Bliži nam je u fatalu. O, ne u fatalu, u fatalu. Aj bolje idemo u lato. Neće biti ljudi sigurno. Čari pa da. Hvala na sabu, Frankić, Bruno. Velik pozdrav za tebe. Ostavi like. Igraj Minecraft, sine, u životu nisam igrao Minecraft i ne mislim ga igrao. Lud. Pa dobro. Fakat. Nema ovo. Ja to sam ne materijala. A, nemaš materijala, ja isto. Splasher je ovdje. Cuddly, ovdje kod mene. Hvala Frankić. Idemo sad ovaj. Vidiš gore šta stoji? Da, vidiš. Ali neće da ga doda. Koga neće da doda? Ne mogu još sad dodavati.
No, nice. Slurp ovdje. A dobro, uzit ću, ajde. Da, da. U stvari da. Tu će ti ga pinat. Ovo je Frankić 11. Možemo. Daj, čekaj ovako, stavit ću. Sad ću pozdraviti ljudi koji su nasjedali. Shadow Monsters, hvala. Frankić 11 i Frankić 12. Nice map. E, evo ti mi je. Jan mini, jedan mini i tamo je slurp na, na ljubičastom. Gdje je? Pa dobro. Dobri smo. Ali opet to volu, znaš. Dva metata ovdje. Uzet ću. Mali potovi. Ja ih nosim. Jel ih imaš šest ili? Uzmi onda. Imam pet. Dobro. Dao sam jedan u Mikitu. Može, može. Ajmo preko. Možemo na slipstream. Ma ne, idemo drito ovdje preko. Još pokupimo ovdje dolje. Not found ili mi reći, nemam pojma, ja ne dodajem ljudi tako da ono, ne znam zašto. Neće vam naći zato što ste krivo upisali ljudi. Možda vam promijenjena tastatura. What? Lik. Di? Gdje? Imam ovdje ove, odite si pop... Gdje je lik? Išli za pojma, ova, javno. Sad čekat. Lik, lik, disco lama. Evo još jedan ovdje. North 0. A vidim gore, da. Ide u slip. Da bacim ja ovaj čak splashu i jako, da niko ne, da ne, može neko da... Uzmi, uzmi čak, uzmi čak. Kaj faka to... Ovo je već bolje. Bajte se, Mike. Da iskoristimo ovaj... Ne, ne treba. Volt! Samo deli, samo deli. Boler. 51. Čekaj, kaj su likovi pobjegli? A lik je s gliderom. A lik je. Kako nas to gađa? Zona nam ide, pazite. A koji nas gađa, lik ne kužim. Tam. I od gore. Da, da, da. Uza malo. Zona, zona. Da iskoristim launchpad. A morat ćemo, da. Ajde, ajde, ajde. To ćete, ajde. Tu dođete. Idem, idem. Ja došao sam, ja sam došao s ove, ovdje strane. Gore kod njega, ajmo kod Jovana. Shit, neko me gađa s leđa. Okan. Bravo. Bravo.
Bravo. Ma pazi, neko pazi. Kuzi neki za bandaže i to. Šta kažeš, imam medkit? Imam Big Shield i Chatsplash. Hvala. Može Big Shield. Ko ima? Sorry, my bad. Thanks guys. Ali imate još ovih jumpeda? Ja nemam, ali imam really poi. Ja imam. Okej. Okay. Okej, thanks. Izvini. Ovi se fajtaju gore. Aj launchpad. Launchpad, može. Ajmo u zonu. Aj vam. Koliko ima ovaj drumgun, shotgun? Metaka 12, najesmo. Ajmo gore da na brda. Otvorio drop sad jedan lik. Okej. Opa, sok. Vidim da, napucavaju se i ovi tamo. Hajmo da uđemo u kuću. Evo ga, boler. Gde? Da. 20. Tu su likovi. Ajmo gore, samo pozicija ljudi. Bravo. Ne kužim gdje su ovi. Ja pucam boler. Al baš nešto i ne ide. Samo deri. Aha, evo lik na 30. Pazi, vratite, samo u zonu ljudi. Leđa. Sad bi trebao biti low. Još jedan. Bravo. Like na nama, pazite. Sorry. Previše ljudi. GG guys. Sramota me sad. Jel' ovo drugi već? Da. Drugi game. Dobro. Ajmo još. Hvala deći na gameu. Ajmo na čemu? Ajde, uživajte. Pozdrav, bok. Bok. Lovro Koncuo, hvala na sabu. Krompir 11, hvala. E sad da vidim. Samo da maknem ovu ekipu. Ne, kosa ne.
Mike. Ne znam koji je pet, kod njega ćemo isto maknut. Ok. Marko Dac, Marko Dac, da vidimo tebe, sine. Idemo još dva gejma. Marko, Marko, Marko Dac, evo ga. Marko L333, Marko L333, Marko L333, svi su Marko neki. Pavle, 3 OPV Pavle, evo to je to ljudi. Evo ga. Sad samo da dodam dečke. Ove dečke nisam izbrisao. Invite. Invite. Ko je ovo? Pozdrav. Gdje si mole? Evo me cari, di si? Ko je ovaj Mont Kind? Ko je taj? Radule, Radule 2007, pozdrav. Mont, otkud si ti? Ajmo da rešim. Pozdrav. A? Jesi ti sad dodao me na ovom? A? Mont? Ja. Da, jesi me ti sad dodao na, na ovom? Jesam. Okej, okay. Ne znam, čudno mi je ime ovo. Ko da nisam da? Da, ja sam Marko 333. A, okej, okay, okej. Okay. A zašto onda mi... Aha, valjda zbog PlayStation-a, a? Da. A čudno, onda ne znaš ni ko je ko je. Dobro, ne znam. Odlično, ajmo. Ajmo. Ajmo, ajmo. Baš. Hop. U, da ponu meni skina u... Može, može. Misliš šta vruće je? Jeste dobro, dečki? Uh-huh. Sutra nema škole. Ne. A, to se sad dobro, da. Hoćemo negdje na save? Da, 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 idemo negdje sigurno. Malo da je duži game. Ajde, ćemo. Ajmo na... Hoćemo Sunny ili ćemo Happy? Happy. Happy, može, aha, ajde. Može, dečki. Toliko rizikujem da će mi možda taknut laptop, ali moram igrati na mole toliko. Još malo sad. Ja imam ping 200, tako da će mi biti malo teško. Nećem te baš. Kaj? A imam ping 200, tako da neću moći. Pa kak? Pretjerano. A da ću ja brata koji pa to si. Aj, dobro, dobro, nema frke. Nemoj me klada, sam promašio ovo smeće. Šta rada ti promašio? S Lexim? Ne mogu, to je ovaj zadnji game. Dobar sam, dobar sam. Moguće da nema testa. Sve je moguće u Fortnite. Zašto ovo sad opet mi nije prihvatio? Kako ti ime u Fortnite? Not PvT, pa vidiš gore, ti piše lijepo. A ja sam te dodavao, a nisam stavljao donju crtu. I onda ja vam, to neće. Pa vidiš dobro. Vjerovatno većina tako. To nije. Može biti. Imam mali pot ja. Ja imam bit. Ajde.
imam check splash. Koga? What? Aha, dobro. Znači, not, donja crta, prvo je tamo lezi. Ovo ćemo staviti, ovdje. Mole, drži, stani, mole, stani, mole. Mhm, ajde. Thanks, man. A, gledaš od početka, a, okej. Okay. A ne vrem ti tu pomoć. Biće još ovakve stvari bez brige ljudi. A ja kora... Koliko oduzima ova zona ljubičasta? Ova... 1 HP. 1 HP. E, dođite kod bola. Dobro. Ali sad. Dođite kod bola, imam čas. Ne, meni ne treba. Sljedeća zona uzima valjda po 2. Aha, sve u sezone, a? Da. Sve. To veća, to manje uzim. Da, kužim, nice. Kudno mi bilo, otkud mole sad ovako kasno laju već. Ma joj, pa to je, tako je dogovor s ekipom ovom. Ako neko nađe zeleni taktikal. Sad sam kusam. Dobro, mi smo čak i u zoni. Čoče, ovaj put nas je toliko zona ovaj puta pomazila da to nisu istine. Da, sad nam pošla će zona, što je dobro. A očke smo na sejde. Da, ali onda dosadno. Nenad Babić, hvala na sabu. Ok, ja nosim 4 mala pota. Ja imam 1. Ok. A kada ćeš dati za ovaj tu? Rekeš. Ok. Ok. Ne, treba samo za one granate. Ulela ti mali pot. Može. 1. Dobro. Da ja ne nosim bez veze jedan sam. Da. A, Lexi. Moći ćemo valjda igrat koji put. Gledamo se ću. Evo ja baš imam. Meni su one zakon. Bez njih ne mogu igrati. Dobri su, da. Pogotovo za late game. Samo ubaciš kad neko buildo ili kad se shieldo i samo ubaciš jedno i dosta. Da. Šta radim? Gdje idemo ljudi? Pa ne znam. Ićemo za Charlotte. Pa ne, ako ovako, ja pratim vas. Samo ovaj ping je tešak. Da, znam. Marko, treba veliki pot. Pozdrav ljudi, pozdrav. Hvala. Čujem gore nešto. Neki čestiš. Ako neko nađe glajdere, nek mi kaže. Ako mu ne treba. Opa. Ovo sam ovako male kuće, što idemo na njimu. Pozdrav iz Srbije, pozdrav ljudi.
Koliko ćeš još streamat, do jutra? Čajim se. Ja, ako sam dobro čuo, ovo su zadnje dva gama. Ja, da. Možete me pričuvati samo na minutu? Di si? Koji si ti? Manje, Pavle. Pa samo ja, se, da... samo se, da, da, tu se zbuksa i dobro. Mi smo ti bodyguard, aj. Ma neće ga to, pa nema žive duše ovdje. Pa nema su... ko da. Ali ima ovih često. Bunde. Kako Y loše radi. Znači, budemo... Thanks, man. Zona nam je dosta dala. Ali možemo ići sa lijeve strane. Sada ćemo u kuću, pa onda idemo onako u krugu. Ukamo sve u krugu. Imate plavi AKM ovdje. Aaaa! Sorry. To će mi dobro doći. I možemo dalje. Odu kaj? Da, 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 idemo. Znači, idemo samo, da samo da nije silver taktika mi treba. Evo uzmite si ovaj. Par. Čest, ne, ne volim je ovo. Čestić gore, je. Yeah. To ste vi, dobro. Dobro. Idemo u zone. Ajmo tu. Može, može. Aha, gore na brdo. Da, možda najbolje. Tu će biti hrpa ljudi, ali dobro da zauzmemo high ground odmah. Pa da, to je. Ili ima svako materijal? A, imam, da. Ja imam. Čim idem, ja imam oko 400. Kako je s Y? Šta je s Y? Sigurno je bar dva tima gore. Misliš? Pa da, pa ne vidim nikog ovdje u blizini ovako. Mi smo dosta daleko landali, pa zato. Čest gore. Oh, šta je bilo? Kako se kretao? Kretao sam se rubom. Kretao sam se rubom. Kretao sam se robom. A, ne možeš ovdje. Kaj je bilo? Dole, ja sam te... Ne možu ovdje, moramo nekako čini grafike razdravljene. Tako, ja idvamo na zipline pa onda samo bacimo se. Da, možeš. Mene je ping bacio dole. To sam sviđen po njega. Leđa, ide lik. Dobro. Samo ti njih diži. Moja leđa, ili? Ne pomeraj se puno. Aha, vidim, da, vidim. Nekog puca, dobro, sam ih diži. Oću. Ej, imam čak spraš, čekaj. 47. Gdje su, mole? Vajtan je. Evo ti ga gore na brdu, vidi. Vajtan je lik. Evo ga skače. 28, evo. Vjerojatno bježi. Jesu, idem ga, još jedan levo. Vidim. Ovo je da ti se...
Okej. Ok, onaj, prije bio. Znači, niti jedan hit. Jedan hit. No, kad nješto. Bravo. Ide desno još jedan? Tu ga. Hvala. To je jedan tim. Mislim da ih ima još. Mislim da ih ima još, da. Levo, levo, levo liko. Levo što? Kaži se. What? Kaj su svi mrtvi? Sam se ne razbavili da pijeli. Još likovno. Ja čujem, ali ne znam gdje su. U ne. A di su još likovi, gore ili? Aha, oni su otišli na ove. Pa ti ovdje su da. Ajmo gore, ajmo gore. Ajde. Aaaa, ja još uvijek imam ovaj CD. Čekaj, tu je nas. Tu je lik dolje. Da, da, da. Ovo sam ajmo, uvijest. Ajmo, ajmo. Zona, zona, ljudi. Au. Ne. Ne, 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 odite gore, odite u zonu. Ovo je glup potis bio od mene. Da idemo mi u zonu. Samo derite. Ajde zonu. Umjera mi ja. Ej, imam minije, imam minije. I treba ga minije. Molim se, skreći rana na Fortnite. Da, samo malo. Ma PUBG je ono. Pazi, pazi, leđa, leđa. Buildaj, buildaj, buildaj. Tu ti je još jedan mini. Dobro, da. Nemam baš toliko materijala. Imam se. Dobro, ajde. Nemojte svi na jednom mjestu biti. A pijem gdje nam je ove. Idi, idi, idi. Možda imaju nekog dolje još da se bore s njim. A, imam još 4 velike. Pazi, ima snajper taj. Aha, okej, okej. Welcome to the White Shark. Lucky Tiger, hvala na sabu, Teo Tiš, hvala na sabu. Još iznad vas, pazite. Neko lijevo. Tamo, da. Neko bolero leva. Trebali ste otići skroz gore. Evo, jesam rekao, gore, gore, iznad vas, iznad vas. Ali kod mene, ali kod mene. Nice. Pazi, pazi, ovaj. Nice. Isu, kako se vas je uništio. Da, da, Isuse, šta vam je napravio lik svima. Ok, još jedan game. Ali mene je ping zezno. Mm-hmm.
Ajmo, ready? Može. Stalo mi želje. Koliko još traje dana sezona? 16. Još. Koliko? 16. 16. Taman da dobijem novi kompjuter i onda... opušteno da mogu igrati. Molim? Mole? A, reci. Jesi čuo da su da na ono kućište e-sport gamer? Ne. A ništa onda. Nisam, sorry. Jel' kod vas nevreme? Bilo je. Bilo je prije 4-5 sati, da. Da, ali baš nevrijeme je bilo. No, oblačilo se, užas. Kod mene je sve dobro nevrijeme. Može mi to vrijeme ti neki, ne znam. Znam što u Lunja nije krenulo. Kak se zove ovaj? Idemo u Paradajz. Pa, ajde, to je malo pesicija. O downhillu, ne znam čim s ovaj pričati. Downhill, šta je downhill, ljudi? Nice, 7 ping u 30. Super. Možda je do konekcije. E, to je dobro. Da, makro sam imao ping 200, tako da nisam mogao da imam sad imam 30. Ma da. Ide neko ovdje na ovu veliku. U gradu. Ja idem gdje god stignem ono. Isto. Može neko sa mnom ko hoće na veliku zgradu. Ide ekipa. Pazite se. Ide jedno, dva tima. Polako. Idem ja malo dalje. A rano ti pojede. Kako mrzim ovaj drone shotgun. Što je tako loš? Pa ono, trebaš baš 15 puta pogoditi nekog drugog. Ja mali pot. U, lik od mene, nisam primijetio. Ja ću popiti slurpe za kvalit slučaj. Može. Mole, ajde, imaš mali pot. Imam veliki, ajde. Imam i mali. Ja te ubacam. Ja dolazim pot. Lik izan mene, sprati. Ajmo. Na zgradi. Ne vidim ga. Da, ovdje izan mene, sprati. Imam dva mini shielda za tebe, dađi dalje. Hajde. Pazi. Okej, jedno. Nas. Lik je gore. Drži, sorry. Tu. Iza. Hvala. Mark. Brim da je iznad nas, jel? Da, iznad nas. A mene lik. Dolje ili gore? Dole. Okej. Okay. Još jedan. Bravo, sorry. Ništa mu daje. What? Okay, to je to, a? Bravo. Ne znam šta je downhill. Ima neko metkove za shotgun. 13. Mogu ti dat? Ja ne, ne. Tu je za shotgun. Evo, deri. Evo ti ovdje kill. Nemoj piti još big. O, ne. Nemoj piti. Lik? Nemoj.
Lik, tu kod mene? Ajmo kod Moleta, ajde kod Moleta. Tu je negdje, ja mislim, unutra. Pazite se. A ne, u ovoj moj kuć. Ti je, sad je bio malo prije. E, možda ne. Vidio sam ovdje. A, čekaj, kom je to prvo? Ima neko malo šuldova. E, tamo su ti dolje. Manko sam ja, da. Kod rebootmana. To su ti iza rebootmana. Pa što da lako? Doći ti svi na ovaj. Splash, ajde, odi, odi na splash, na splash. Tako. Odi. Da, se metki tamo ili splash? Metki, ajde. Ajde, ajde. Kitak pomenta splash. Tačno. Al negdje je bio lik, je. 100%. Tu mi reci. Ja vidio sam ja korake, da, tu je negdje. 100% je negdje lik. Sam se pazite. A mora biti. Nema gdje doći. Dobro, u zoni smo. Ako neko nađe SMG, recite. Neko bio ovdje. Ubilite mat. To je lik, znao sam. Kako ti je big? Uzeti. Kako sam znao, koji si ti li, Isuse Bože, un... freaking believable, a gdje je loot? Koji panj. E, dođi... Ma nema ništa. Dođi ko, big, big, moje. Ha? Može? Big, i još ćete čak sveće. Može, rokni ga. Aj, nice man. Evo ti, tu ti je SMG unutra. Aha, dođi. Ali je sivi. Nemam bolje. Ne. Ali ako nam se presne, to je bilo koji. Može. Ajmo lootat ovo još. Imamo i ovaj... ovo smeće, kako se zove. Ja ću udrveće zbog kokosa. A ovo je lootano, ok. Samo jedan kokos mi treba. Ali samo jedan lik bio tu. Hvala na sobu, Matija. Auuu, pa s ovim nećemo da se igram. Auuu. Ovo treba ovo. Veliki pot ovdje kod mene. Okej, ja ću ga uzet. Hoću ga kirijat. Imamo rip. Evo, a jedan ako ga gusti pa onda riftamo. No ne, za zonu, ali to će biti bilo malo veliko. Da, vidit ćemo gdje je zona pa ćemo se onda riftat. Jesmo sve pokupili. Da. A, meni lipi da jesu. Pa mi treba Digel. A ima i tu riftat. Čemo ostati vić. Čekamo zonu. Da vidimo da će. Da, ako neko nađe još ovih bombi za nevidljivost. Sorry. A kada ćeš zato spiti? Dađi. To i... Dobro je. Okej, niš. Ja ću nositi bandažere. Šta ovdje, još jedan put, a? Pa, kako ne. Nisam čuo, sorry. A kad nađem, ljubit ćeš ti combo shotgun, po toga ne možete. Evo ti ovo. Imam, našao sam. Opet zona tu, a rana ti poljujem, šta je sa zonama danas, e? Možemo, ali ostati još ovdje. Pa ne, možemo ići dalje. Dobro, ajmo u rift. Idem gore vidjeti šta ima gore. Nemoj tu uzeti sve riftove. Nećemo. Premijestit ću.
mali potovi. I SMG plavi ovaj. Evo. Nice, nice. Dobro. Idemo. Tu negde, pa da uzmemo high. Okay. Ba ja ne bi baš u sred zone išao. Pa dobro. Ajmo dolje, ajmo dolje. Na ovo. Jel vama šta treba još? Meni bi trebao neki shotgun bolji od zelenog ovog. Meni bolje, meni nešto bolje taktika, ali ne volim baš taktika. Okej. Okay. Kako stojite sa mecima? E, imamo 300. Neću vam poslat invad. Metke dolje. Zeleni taktika. Ne, ne, materijale, da. Pitam za materijale, kako se... Nisam te ni jedan put invite, a to je nasumično, znači nisi imao sreće, sine. Bukvalno po rečima, ono vidi znako da si... Ne mogu, ne mogu, ono. To ti je ko Euro jackpot, sam ti je veća mogućnost da će dobiti, ono, invite ili ne. Pa da. Živa istina. Živa istina. Od kada igraš Fort? Ne znam, od četvrte sezone, negdje treći. Ali ne igram ga stalno, igram ga ono, mjesečno 2-3 puta. A, to je malo. Da, da. Ja igram malo više mjeseč. Op, ne znam, me to neko gađa. Mola, koji si tir? No, pojma je, fakat ne znam. Nisam gledao ljudi. Ja sam negdje 89. U, nas. Liku su tamo negdje, ja mislim. Vidio sam buildovanje. Dobro. Završavanje kao... Okej, okay, da, da. Neka razvije nešto. Evo ih, da, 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 idu gore. Hoćemo rašati. 64 dobio. Ali tu sam landa, ali iđe, pazite. Ali pitam za... Idu likovi na nas, leđa, pazi. A ne, bježi, bježi lik. Deri, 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 deri. Ma idemo bre. Bježi, bježi lik. Sam ja pre dobio 2 kila, au. Ne mogu da verujem. Još ti. Ne, seri. Kako je lik pobjegao? Bravo. Lik još jedan prolazi kroz... Još jedan, da. Bio, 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 bio. Bravo, bravo. Evo ga, lijevo. Da, mnogo bio. Tu je. Ja ne mijem snajke. Bijel, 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 bravo. Je, ubijen, dobro. Neko se roka, ali dobro, nema veze, nek se oni rokaju iza. Idem 28, idem. Nice, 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 nice. Jeven, sepet. Gle ovo šta je s igrom jebote. Uuu, cijela ekipa. Pazi, pazi. Nice man, nice. Imamo leđa o beli, beli likovi mnogo. Ja sam više, to je sve. Da smo vas u šuta peko damage ovaj tako. Ko ovdje ima? Marko, evo tebi je ostavljen jedan ovaj. Imaš male potove, jel? Ne. Nemaš male potove, dajte mi male potove. Ali ima tu u službu. Imam ja, imam ja, imam ja. Imate ovih granata? Nemam. Imaš ovdje ovo. Evo ti, da, imam tu dva minje. Ovo ima šest, nemam dva. Dobro, tu je slurp. Tu je slurp, ljudi. Pazite, ali neko kuća. Da, da. Čak se da su... Nije na nas, nije na nas, nije na nas. Ja ću slurp.
ćeš ti. Lik ode da smo bili prošli. Okej. Okay. Uže, koliko? Mislim da je šala. Pazite, imamo i leđa. Da, da, da. Može, može. Hoćemo raš? Da, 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 samo deli. Ide. Ja izašao, izašao, izašao. Da, da. Kipam, nisam vidio. Mrtav, mrtav. Dobra. Pazi, pazi. U, shit. Ja nemam helta. Ja ću te zgraditi. Imate ovdje lanče, da li kasneš? Shit. Desno liku. Da, da. Jel imate medkit ili nešto? Pa ne, ja imam samo sve. Imam bandažere. Može. Okay. Može meni. Ovdje je uhvatila zona. Samo može ovaj bandaj. Samo thanks, man. Lik je tamo. Mhm, počinu. Hitam 50, dobio 150. Jel imate još bombe možda? Ne. Dobro. Granate, da. Granate, da. Treba mi za grenade launch. Samo, ne pa ćemo. Thanks. Nemam puno, ali dvije. Može, može. Da, da, rakete, e to. Hvala, ovo je bio dobar. Thanks, man. Liku, gdje smo, liku, gdje? Rakete? Kaj? Gdje mi ja damo dan? Može, može. Sam baci. Thanks, man. Thanks. Šta? Odlično. Lik na brdu ovdje, lik na brdu ovdje. Lik gore, da. Idemo prošli fit. A, to je dušo. Mene neka pokuša pogodi. Nema lik. Jeste, leži sam. Ajmo, raš. Likovi na pumpi ovdje. Leću. Okej. Okay. O! Lik je na ovaj tu planini. Pazite zona, pazite zona. Šilu neko bandažera. Basio sam ja mislim bandaž. Da, reći, reći. Lik od nas, lik od nas. Bravo. Ako vidite neko medkit ili nešto. Kaj? I full squad tu, to je to, samo se oni još, tri lik. Da, lik dolazi. To je što? Aha, vidim. Samo na ovdje. Da, da, vidim. Za samo sve ne ostavim. Gdje su? Pazi, ti imaš taj nešto. Uuu, dobro. Healaj ga. Idu na nas. Gledaj na nas. Uigraju se. Ne. Alo, ovo. Igra. Da si sam dole da skrcam sve. Igra. Ko da nisam ja tu? Tu je li? Polako. Da, dađi. Tu. Sada ću ovaj, jedan mi šit, jedan hitam za 90. Idem na lik, kuće me. Ne. Shit. Koliko ste? 3 na 2. 3 na 3. Još uvijek. Pazite, još jedan. Dobar fight. Joj, krv ti. Ajde! Ja sam tu! Pazi, leđa. Bravo, 150. Okej. 3 na 1 si. Ako sam glup ovako.
srce. Paći, paći. Ali oni moraju prema tebi. Da, imaš zonu, ali bolje builde. Ali nemoj i lapće te slušiti. Au. Kako sam došao? Aj. E, to su dobro raditi. I nemoj builde pisati. Oni ne znaju da si to. Uzmi to i polako, nemoj pucati, nemoj ništa. Evo vidite. Vidio sam da? Ovo dok je, ajde došli. Sad ćemo na temaći. Ovo ćemo daći. To je to. Ne, kupi se slučajno što... Snaki. Shit, shit, GG man. GG guys, GG. Shit, shit. Imali smo ovo, ali jebi. Dobar game na kraju. Ništa, da, da, da. Hvala vam na gameovima. Ništa, ništa, ništa. Vrh, vrh, ovo je dobro bio fight na kraju. Ajde, uživajte mi, pozdrav. Ajde, živio, bog, bog. Tu. Evo ekipa, samo da se maknemo dalje od ove ekipice tu. Aj, uživajte, bok. Evo ljudi, skoro, ali jedan je bio win i to sa curom, to će biti sigurno i naslov, clickbait mole, sa curom pobjedio, ono, Victory Royale. Ops, ovdje kamera. Hvala kad ste bili na live streamu. Bilo je solidno, moram priznat. Jedan win samo, ali evo, počeli smo lagano Fortić sa moletom. Nadam se, budem se uključio i kod Pavke, a možda kod Ultra Nuba dođem i tako dalje. Hvala kad ste ostali, uživajte mi i vidimo se sutra u novom klipu. Da li će tu biti na White Sharku, definitivno kod mene. Velik pozdrav sve vas, ljubi brat, uživajte mi, zdravo.